Još jedna vest nas je iznenadila. U pitanju je potez najboljeg tenisera Novaka Đokovića da 1. juna grad u Beogradu vrati teniski centar na Dorćolu, kojim njim zapravo i tim rukovodi već 15 godina. Sport klub je objavio da su u ovoj odluci već obavešteni svi radnici. Mediji su se godinama bavili temom kako su teniski tereni dati Đokovićima, šta je bio plan, šta su bila očekivanja obe strane, a šta je realizovano. Mi danas smo hteli da saznamo detalje ove informacije. Obratili smo se gradu Beogradu, kojem se vraća centar. Ostali smo bez odgovora. Šta bi moglo da bude sporno i šta je bilo sporno, pričamo danas sa Markom Bastaćem, bivšim predsednikom opštine Stari Grad, a sa nama je na video vezi i Aleksandar Tešić, novinar BIRN-a, koji je istraživao ovu temu. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, nadam se da se čujemo. I evo, pitanje za Marka odmah, a to je... Ajde da krenemo od početka da bismo objasnili situaciju. Teniski tereni su bili deo sportskog centra Milan Galen Muškatirović i 2009. godine je potpisan ugovor sa kompanijom porodice Đoković. Vi ste svedok tog ugovora, bili ste tad član veća opštine Stari Grad. Tako je, bio sam član opštinskog veća. Ugovor je potpisan 2009. godine sa ciljem da se rekonstruišu tereni u sportskom centru Milan Gale Muškatirović. Ideja je bila da se održavaju ATP turniri svake godine serije 250. Ako se ne varam, u tom trenutku i klauzula u ugovoru je bila da se potpisuje ugovor na 10 godina sa mogućnošću produžavanja ugovora samog. Jedna od stavki obaveznih ugovoru je da se svake godine održi ATP turnir serije 250. Šta je bilo već u sklopu, znamo da je on doživio svoju rekonstrukciju u sklopu samog sportskog centra, a šta je dato na korišćenje kompaniji ili porodici Đoković? Potpisan je ugovor o zakupu, dakle, bio je javni poziv, u tom trenutku se javila samo firma Family Sport u vlasništvu porodice Đoković. Oni su, da kažem, na tom konkursu pobedili, doduše bili su i jedini učesnik na samom konkursu i ideja je bila da nakon ulaganja koje su izvršene od strane opštine Stari Grad, nekih minimalnih od strane grada Beograda i Family Sporta, mi kroz taj ugovor nakon veštačenja utvrdimo koja je cena zakupnine. Dakle, koji je godišnji iznos koji Family Sport treba plaća opštini Stari Grad. Jer je u tom trenutku sportski centar ne mogu kažem u vlasništvu, jer je sva imovina u nadležnosti, ima pravo korišćenja, dakle, taj iznos bi plaćali opštini Stari Grad svake godine. Dogovor je bio da je iznos 275.000 evra. Dobro. S tim što, dok se ne izvrši veštačenje, bi oni plaćali 75.000 evra godišnje. U ugovoru stoji da je opština Stari Grad nadležna da obezbedi veštaka. Mi smo već tad naišli na mnogo problema, jer bukvalno ni jedan veštak, a angažovali smo ih mnogo, nije hteo da radi to veštačenje. Nije ni jedan hteo da radi to veštačenje? Ni jedan. Što? Niko nije hteo da radi. Dakle, sa svima sa kojima smo razgovarali, u tom trenutku su pristali kada su ušli u problematiku, u papirologiju. Svi su bukvalno odustali od posla. I to se... I na kraju Gradski zavod za veštačenje to radio. To je te kasnije. Na kraju krajeva. Na kraju krajeva, ali ima od tog... Do tog kraja ima još mnogo godina umeđu vremenu. Family Sport. A ja sad moram napomenem, samo da ne dođe do nejasnoća. Gledamo svi u Novaka Đokovića. Sve to što je rađeno u tom trenutku nije imalo nikakve veze sa Novakom Đokovićem, već sa firmom Family Sport. A pretpostavljam sa timom profesionalaca koji se bave tim. Da, ali Novak Đoković nije učestvovao u sklapanju ovog ugovora. Aha, dobro. Učestvuje otac i stric Novaka Đokovića. Dakle, Novak Đoković se uopšte nije mešao u sam proces. Zašto ovo govorim? Zato što kasnije se pojavljuje i on u procesu. Dakle, dogovor je bio da se plaća tih 75.000 evra dok ne utvrdimo
preko veštačenja koji je pravi iznos koji je uložila porodica, koliko mi, koliko grad Beograd. Plaćali su neko vreme zakup tu godišnju. Što znači neko vreme? Pa mogu kažem, na primjer, 2 ili 3 godine. Dobro. Onda su prestali da plaćaju vodu, struju i na kraju kao finalni čin su prestali da plaćaju i sam zakup. I mi smo, ako se ne varam, 2013. godine pokrenuli tužbu protiv Family Sporta i otišli na sud i otkazali im ugovor. Ugovor smo im otkazali po 2 osnova. Nisu redovno izmirivali zakupninu i izgubili su u tom trenutku turnir ATP serije. A vi ste u tom trenutku predsednik opštine ili ne? Ne, još uvek sam član veća. Još uvek član veća. U tom trenutku počinje sam sudski spor koji do dana današnjeg maltene, mislim, nije dobio nikakav epilog da se zna ko je tu u pravu. To je trajalo, ajde kažem, još 3 godine, od 2013. do 2016. godine. 2016. godine se uključuje grad Beograd, Vesić Goran, kao mirovna misija između opštine Stari grad i Family Sporta, i u tom trenutku se uključuje i Novak Đoković da pokuša da reši problem. Sa jedne strane sedi opština Stari grad, mirovna misija Vesić Goran ispred grada Beograda, Family Sport je na drugoj strani i Novak Đoković. Novak Đoković, da, prisutan sam bio na svim sastancima. I Novak Đoković, koji otprilike ima ulogu kao i Vesić Goran mirovne misije između opštine i Family Sporta. Mi nikakve posebne uslove nove nismo tražili, već smo samo tražili da se uradi veštačenje i da na osnovu veštačenja mi utvrdimo koliko novca treba ili mi kao opština ili Family Sport kao preduzeće da plati. Bilo je tu... Koliko je tu novca bilo? Koliko je trebalo da bude plaćeno? Pa računajte, znači od 2009. Slaba sam sa računom. 75.000 evra na godišnjem nivou su plaćali do neke 2011. Dobro. Od 2011. 75.000 evra svih narednih godina. Kad se utvrdi veštačenje koliko maksimalan iznos može da bude 275.000 evra. Tako da, mislim, kalkulacije su u pitanju. To je sad, dok ne dobijemo ovaj nalaz veštaka, ne možemo da tvrdimo koji je tačno iznos, jer bi onda bilo sve manje više proizvoljno. Tako je, a to ne želimo nikako. U tom trenutku, na tim sastancima, je Vesić Goran čak predlagao Novaku Đokoviću da njemu grad Beograd pokloni sportski centar, dakle ga dobije besplatno. Dobro. I kako vam kažem, ako smo pravna država, onda samo treba zauzmemo stav, kažemo, poklanjamo to Novaku Đokoviću, uradio je toliko toga za zemlju, onda mu daje. I je se tu završava priča ili se tražila nešto za uzvrat? Ali, ako mu ne poklanjamo, onda insistiramo da se nešto plati. Ne možemo da ne poklonimo, a da čutimo na novac koji treba da dođe u kasu. Jer na kraju dana je neko odgovoran zašto taj novac nije došao. Pa da se postoji dogovor, neki finalni. Novak Đoković je u tom trenutku odbio da mu neko pokloni sportski centar. Rekao je, ako ja ikada budem upravljao sportskim centrom, ja ću plaćati kiriju. U tom trenutku upravlja njegov otac, Srđan Đoković, koji insistira da ne plaća ništa, jer njemu sleduje sam sportski centar i da je on to jednostavno zaslužio. Ne Novak Đoković, nego da je on zaslužio. Na tom sastanku, ponavljam, su bili prisutni i Novak Đoković i Vesić Goran. Mi ništa nismo uradili, osim što smo uspeli na kraju da dogovorimo da na predlog grada Beograda veštačenje obavi gradski zavod za veštačenje. E pa to je ono da što sam malo čas rekli, to je, znači, do sada smo dotle stigli. Da. E, da uključimo Aleksa Tešić iz Birna, kolega, drago nam je što si deo naše emisije, ovako podnema, ti si se detaljno, Aleksa, bavio ovom temom, imao si na uvid zapravo sve sudske presude i evo sad si čuo što je Marko Bastić kaže, šta se dešavalo, je li to ovako išlo ovom dinamikom
i da li zapravo dokumenta sve potvrđuju? Pa kada su u igri ustupci, kada su u igri van sudska i tako dalje, onda dokumenta gotovo da ne igraju ulogu. 2020. godine gradsko pravobranilaštvo zakazalo treće i posljednje veštačenje teniskih terena po kome grad Beograd duguje firmi Family Sport negde oko 400.000 evra. Ovaj dug je iz nezvaničnih izvora smanjen na nekih 100.000 evra jer su oni nastavili da koriste te terene. Važno napomenuti je da od 2021. godine formalno vlasništvo na terenima ima firma Jelene i Novaka Đokovića i oni su dobili ove terene također na javnoj licitaciji na kome su bili jedini učesnici na 20 godina zakup. Međutim, evo saznajemo juče, prekjuče da su oni odustali, to jest rešili su da vrate terene gradu Beogradu. I sad možemo spekulišamo zašto su to uradili. To još uvek ne znamo, čekamo zvanično saopštenje. Da, zapravo, samo da objasnim ovu cifru od 400.000 evra, zamolila bih te još jedan pod. Gradski zavod za veštačenje je doneo tu odluku ili šta tačno? Da. Kome tu duguje i zašto? I na osnovu čega? Na osnovu ulaganja firme u sportski centar. Dakle, oni su, pored toga što su izgradili sve ove terene bez odobrenja, podigli su još jedan sprat na onom objektu, jednom pomoćnom, ako ste videli. Tako da je grad prihvatio u stvari nalaz drugog veštačenja koje je naručila firma Family Sport. Time je metaforički grad pucao sebi u nogu, zato što je prihvatio veštačenje koje mu ne ide u korist. I to je u stvari taj deo toga da grad ustupa u stvari nešto Đokovićima na osnovu verovatno popularnosti tenisera i njegove veličine. Da, kao što ti kažeš, spucao sam sebi u nogu i sad u dugu od 400.000 evra, koliko ja razumem, to je zaključak, je li tako? Dobro. Jeste, evo i Marko se slaže, da. Da, grad je sklopio, Aleksa, novi ugovor sa ovom firmom novonastalom potom, a koja se odnosi zapravo na Jelenu i Novaka Đokovića. Šta piše u tom ugovoru i time si se bavio, vrlo precizno? Mislim da nećem se tačno ugovora to. Dobro. Ali, na primjer, važno je da pomenem jedan intervju koji sam radio sa Novakom u februar ove godine, on je do sada nije objavljen, gde Novak kaže da neće se ništa graditi, da su oni sve radili po zakonu, da neki drugi u komšiluku nisu radili po zakonu, verovatno misleći na K district, i da, pošto im je cilj, ambicija im je da pređu sa ITP serije 250, da grade turnir serije 500, da gabariti trenutni teniskog centra Novak ne dozvoljavaju nikakvo napređenje, tako da eto, njegov zaključak je bio da se ništa na tom predelu neće graditi, što smo mi negde upozoravali, da kažemo, našim tekstom, kao nagoveštavali da je moguća gradnja, tako je, taj projekat Linijskog parka je omogućio gradnju negde oko 30.000 kvadrata na tom prostoru. Nekako ekipa Birna uvek radi detaljno, polako, to sticam okolnosti znam, je li to razlog zašto još uvek taj tekst nije objavljen, ili... Ne, ovo je sad neka potpuno neka druga tema. Vaša unutrašnja priča redakcijska, ok, neću insistirati. Ali evo, ovo je bukvalno prepričano, dakle, od februara, to je taj... Verujem, verujem. Dakle, dao izjavu za birn.rs. Da. U tom, zapravo, o toj izgradnji teniskog parka, saglasnost nisu dali Republički zavod za zaštitu spomenika kulture i Urbanistički zavod Beograda. Jel raspoložeš tim podacima? Da, nisu dali. Nisu dali. Zeleno svetlo je dao u stvari Komisija za planove grada Beograda, na čijem čelu je arhitekta Marko Stojičić, ako se ne vara. Da. Tako da, njihova je, mislim da je njihova je zadnja. Republički zavod daje mišljenje, ovi daju na kraju odluku. Oni su odbacili odluku Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Također imamo tu situaciju da su i trenutno tereni ušli u prostor spomenika Branioca Beograda iz 1945. Tako da to su neke stvari koje... Kaži. Koje su već urađene, eto. Da. Propusti, misliš. I nepopravljive su, dakle. Da, da, propusti koji su nepopravljivi. Reci mi, kakav si utisak stekao razgovarajući sa Novakom u tom intervju koji još uvijek nije objavljen?
zašto se on povlači? Da li su razlozi samo te tehničke prirode, odnosno kapaciteta i nemogućnosti da se u tom prostoru održe naredna takmičenja i odvija čitav život te kompanije? Pretpostavljam da tu govorimo i o treniranju nekih novih mladih talenata, tako dalje i tako dalje. Šta je u pitanju? Pa mislim da je ovaj deo podnoka Lemegdana vrlo osetljiv i da je Novak to shvatio i zbog pritiska javnosti i svega, i da je jednostavno rešio da uzme stvar u svoje ruke, preuzeo je kompaniju, preuzeo je taj prostor od strane svog oca, odlučio da on to vodi i verovatno na kraju rekao ne, nećemo se ovde širiti zato što je ovo vrlo osetljiv teren, možda će graditi teren na nekom drugom delu grada ili drugom delu zemlje. Da. U jednom trenutku, Marko, opština je prestala da bude nadležna. Zapravo i sve je prešlo u nadležnost grada Beograda. Prešlo je, sam sportski centar je uzet opštini Stari grad, baš zbog ovog slučaja sa family sportom. Čak su nasilno upali jedan dan iz grada Beograda u sportski centar i oduzeli ga sa privatnim obezbeđenjem. Sećam se. Dakle, meni je sad zanimljivo, ja sam čuo sad informaciju koju ja nemam. Nemam dokumentaciju od 2020. godine na ovamo. Dakle, da je rađeno još jedno veštačenje, što je opet kršenje samog onog inicijalnog ugovora koji je potpisan, gde samo opština Stari grad može da angažuje veštaka. Kaže, mi smo čak izašli u susret u tom trenutku, pa smo se zajedno uz mirovnu misiju iz grada Beograda dogovorili da to veštačenje uradi Gradski zavod za veštačenje, sa informacije koja je isto bitna. Zašto je rađeno novo? Zato što je ovo prethodno koje je rađeno u tom periodu dok sam ja bio u opštini, odbijeno od strane Srđana Đokovića. Zato što je po tom veštačenju ispalo da oni nama duguju novac. Ja sad ne mogu tačno se setim koji iznos u pitanju, ali svakako ne ni grad Beograd, ni opština family sportu. A kako je došlo do tog veštačenja? Došlo je tako što je veštačeno bukvalno sve što je family sport uložio u taj objekat. A Srđan Đoković je insistirao da u veštačenje uđe i tri puta neko da radi fasadu, i tri puta neko da menja estrig u restoranu, i četiri puta džakuzi da promeni u samom sportskom centru. Sad mi recite da li je to, mislim, to naravno nije normalno, nekoliko puta da imate istu vrstu radova da bi utvrdili veštačenje. Meni je žao što je ovako ispalo. Sa jedne strane, mi ne znamo šta će se dalje dogoditi. Ko će se novi pojaviti da preuzme na tenderu terene. Ono što je jako bitno je da se sačuva ambijentalna celina, jer u pravu je Aleksa iz Birna, koji kaže da jeste probijeno, već se ušlo u prostor spomenika oslobodiocima Beograda. Već je narušena ambijentalna celina. Tako je, ali je inicijalna ideja bila od strane family sporta čak i uklanjanje samog spomenika, pomeranje 10 metara na levo, da bi onda mogli da prošire sam kompleks. I ja se nadam da i Novak Đoković shvatio da od ovoga ništa neće dobiti osim jedne osude javnosti u nekom momentu, i da je zato promenio odluku da ti tereni ne budu više na Dorćolu. Marko, šta znači sad iz pozicije na kojoj ste bili, šta znači sad to vraćanje terena u proceduralnom smislu, kako bi to trebalo da izgleda? Jel se napravi neka vrsta preseka, jel se raspuštaju zaposleni, jel se samo izlazi iz tog prostora? Zaposleni su, koliko sam razumeo, već obavešteni da i sam grad Beograd, koji sada upravlja tim novim preduzećem od kad je oduzeto opštini Stari grad, će naravno preuzeti sam prostor i odlučiti u okviru svojih organa da li će to koristiti kao grad Beograd, da li će biti gradsko preduzeće ili će opet dati oglas i staviti na licitaciju terene. Da. Aleksa, ima li inspiracije i dalje za novina Nebirna, odnosno konkretno za tebe, s obzirom da je ovo nekako sada tvoj slučaj koji detaljno poznaješ, da se baviš ovim slučajem?
A šta misliš da je nepoznanica? Kao da se negde u atmosferi iščitava. Ne mora da znači da sam u pravu. Naravno, ispravi me. Ali da postoji još nešto što bi javnost trebala da zna? Ostaje taj vansudsko poravnanje, da se vidi šta je bilo sa tim. Šta je u stvari rezultat svih tih pregovora i dogovora iz zatvornih vrata, kojima je delom i Marko prisustvovao, da se vidi, dakle, šta se desilo sa tim dugom između firme Family Sport i grada Beograda, koliko on iznosi. Opet se vraćam na ovaj intervju od februara, kada je Novak rekao da ne postoji više dug ni grada prema firmi, ni od firme prema gradu. Ali ja bih voleo to da vidimo konkretno na dokumentu šta tačno piše i šta je tačno dogovoreno. Jer po nekim poslednjim informacijama on iznosi, dakle, 100.000 od grada prema firmi. Treba pitati gradsko pravobranilaštvo i aktere tih pregovora i to. Dobro. Hvala ti veliko što si nam pomogao da bolje razumemo ovu čitavu priču i da je sagledamo iz više uglova, što Birna inače radi. Veliki pozdrav za celu redakciju. Marko, hvala stvarno što ste bili spremni da govorite i evo, prosto ove stvari ne moram insistirati na odgovorima, sve ste nam ispričali kako je bilo, šta je bilo na ovim, uslovno rečeno, tajnim sastancima. A nisu to tajni, mislim, svi mi smo u tom trenutku bili na javnoj funkciji. Ali vidite, Aleksi, to zanimljivo. Da, ali mislim da javnost uvek treba da zna šta se dešava, koliko god da je ovo nezgodna tema. Ja razumem da malo ljudi hoće priča o ovom, jer je u pitanju Novak Đoković, pa misle da na taj način ulaze u neki problem, u neki sukob. Mislim da javnost treba bude uvek informisana i da zna. I kažem, ne postoje tajni sastanci, to je sve javno, javne su funkcije, sve stvari treba javnost da zna. Hvala mi na tom stavu. Marko Bastać je bio naš gost.